veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft, nije preživljavanje nego tutoriala. Ljudi, danas ću vam pokažem kako da napravite šareni tepih u Minecraftu. Svi znamo da možemo da napravimo onaj obični tepih samo sa jednom bojom, znači bilo kojom, ali danas ću vam pokažem kako da napravite šareni tepih, pa uživajte! Od materijala vam je potrebno samo ovaj znak i bilo koji tepi, znači bilo koje boje, znači ovaj tanki. Sve što treba uradite je stavite znakove onako kako vi želite, ja ću da poredam bilo kako, znači tako se poredite tepi i samo poredite po tome i to će da izgleda ovako, znači mnogo je cool pošto je možda znak, možda veći piksel i to tako, znači izgleda, znači mnogo je cool, mene se mnogo sviđa, mnogo koristim u tebima. Nadam se da sam vam pomogao u ovom tutorialu, znači sad možete da pravite tako tepije i to je bilo to. Pozdrav!